Znamen si uglavnom na multivitaminima. Uglavnom sam na multivitaminima. Evo, vidiš da poslušala me mala lepotica. Pa nema smisla, stvarno. Ne, on će da dođe sada da je ganja. To je problem što on mene napada. Da, on je... Ko? Majmon! On, Miki, ovako, šapicu skroz. Ali malo ćeš i znaš da... kad pusti prst, znaš koliko mu je prst? Ovoliki mu je prst. Duži mu je nego noga, nego šapica. Zašto te boli noga, Miko? On, zvao je, boli ga noga, zvao je, niko nije došao. Hoćeš da ti dam neki aspirin? Da vidim ja nešto, šta ja tu nešto imam, da li ja tu nešto pa imam. Pa nešto mu, nešto popi, mi to. Samo sekundu da vidim ja nešto. Tu, nešto. Brufen, hoćeš da ti dam brufen? Čekaj. Imam ti to ti je... Odi vamo. To je dobro. Brufen ti je dobar. E, ja ću da ti dam. Ne, brufen je dobar. Brufen je bolji nego diklofen. Brufen je telo, to neka priča, a diklofen je kada se ukoči skroz. Nema stvarno smisla ovo. Ovo nema smisla. Shit, sve. Čekaj da ti dam brufen. Pa te do sutra neće boli. Zabavno nam je, ha, ha, ha. Bože, dete, bože. Baš je zabavno, ha, ha, ha. Pička i materina. Vidi, psujem ko cigančura neka. Ja imam ovo za pritisak malo. Nađi brufen, Miko. Nema drugi. Pa ćemo uzeti drugi materijal. Da napravimo od materijala tamo. Ili ima neke ovaj... Bromazepam? Ovo je za pritisak. Neki kese. Pa, u ovim kesama što se nalazi... Ma imam ja brufen. Što se nalaze ove neke stvari. Ajde da nagazemo sve tamo. Tamo nešto. Ja mislim da ima... Evo ona crna prazna kesa. Uzmi. Između patika i ove druge. Je li prazna savijena kesa? Ne znam, znači ne vidimo sada. Malo da te manje će te boleti. Ma verujem. Kako je? Usrano je. A gde je tamo? A gde su? U kazinu? Nego? A gde su otišli? Pa ne znam gde su otišli. Ne znam. Jo, vidi ga on. Vidi ga on. Bodna, devojke skupljaju. Zarazit ćemo se. Smrdi. Gazimo. Smrdi tamo, smrdi ovamo. Svuda smrdi. Svuda. Devojke su vredne, angažuju se. Jeste. Se nešto sredi u životu. Pa dobro, ali ne mora baš kod mog kreata. Pa dobro, kod mog i tvog, bračnog, mi smo partneri ovde. Da, to bi trebalo neka mašina. Trebalo, pa svi znamo šta treba, a znamo šta nema. Jer nemaš i mole, i kume, i tra... Ajmo da popušam cigaru tamo. Ajmo popušati pa ćemo se vratiti. Pa razvila su se, piša od njega, kaka od njega, sve se to razlilo. Sad su devojke donele to nešto i tu su nešto sada skupljaju da se ne bismo zarazile. Jesi vidio čeru? Bila je. Ti si bio ti. Šta mi je rekla vaša čerka? Bila je. Dovili su ovde. Šta mi je rekla vaša čerka? Re. Rekla mi je, mnogo mi je drago da sam tu. Ne, oni su zato mene držali, gde su oni se doveli tu. Oću odšli pore. To je ono. Neće od mene za glavu, zna. Nije, samo da se obrišim sto ovaj. U tako slučaju, hoću stvari da sredim. Aj, daj nam upaljača. Ne, pa idemo tamo. Znači da idemo tamo. Ajmo. Ajmo tamo. Aj. Evo. Ne približavam se. Thank you.
O, Bož. A sve ima neka žurka tamo, a? Gde? Tamo gde je? Anđela! Nema. Deco, ali možda je on i gladan, bre, je. Stvarno. On je i gladan čovek.